dan svima. Evo, upravo sam dala svoju potpis, svoju podršku za listu Aleksandar Vučić – Savski venac sutra. Želim pre svega da se zahvalim profesoru Džaviću koji je prvi na našoj listi za Savski venac i takođe čitavom timu koji je sve ovo organizovao, čitavom našem timu na opštinskom odboru Savski venac i da kažem da ovo neće biti ni malo laka borba, da ova kampanja nije ni malo naivna, da je u stvari greška misliti da opozicija bojkotuje izbore, zato što bojkot izbora ne postoji, kao što svi naši građani mogu da vide, ni jedna stranka praktično ne bojkotuje izbore, oni biraju gde im se sviđa, znači gde da izađu, a tam gde misle da su slabiji neće izaći, nisu razjedinjeni i mi moramo, uprkos svemu onome što radimo svaki dan za našu zemlju, a to je pre svega podrška predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću u borbi za Srbiju, za naš narod, za naše nacionalne interese protiv Srebreničke rezolucije, ali takođe i protiv članstva tzv. Kosova u Savetu Evrope, moramo da nađemo vremena da se bavimo ovom kampanjom. Ono što je nama važno u kampanji, a to je da pokažemo sve ono što smo uradili, ali jednako važno da pokažemo planove i viziju za budućnost i direktno kako u stvari to utiče na život svih naših građana. Zato što je jedina tema naše kampanje, ali jedina tema bavljenja, naših bavljenja politikom, to je briga o građanima. Tako da ne radi se tu samo o infrastrukturnim projektima, ne radi se o stvarima koje smo pokazali da možemo da uradimo, radi se o tome kako u stvari to utiče na kvalitet života građana. Mi imamo ambiciozne ciljeve pred nama, to je da do 2027. godine prosečna plata u Srbiji bude minimum 1400 evra, prosečna penzija 650 evra i minimalac 650 evra i da to postignemo, a sigurno sam da ćemo postići ukoliko imamo poverenje građana i na ovim izborima od lokala pa nadalje. Dakle, da to postignemo, svi zajedno moramo da radimo. Dakle, od lokalne samouprave, od gradske opštine, preko grada, do Republike i naravno uz vođstvo predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji u ovom trenutku ne može da se bavi kampanjom i sigurno se neće baviti kampanjom do 16. maja, što je za nas veliki hendikep, za nas kao stranku i kao listu i sve naše koalicijne partnere veliki problem, ali nadam se da će ljudi imati da cene to, da se borimo pre svega za Srbiju. Hvala vam. Samo jedno pitanje. Spomenuli ste malo prve bojkote koje opozicija reaguje za neke izbore. Kako komentariš od onda izjavu Marine Le Tepić koja kaže da i ove koji su se odlučili bi uopće izbore za to ne verujem ja da će bilo ko odustati. Dakle, mislim da tu ne postoji bojkot, jednostavno vidite da sve stranke izlaze na izbore, samo biraju na koje izbore će izaći. Sada je potpuno jasno svim građanima Srbije da u decembru 2023. godine nije bilo nikakvih laži, nikakve prevare, nikakvih makinacija, nikakve krađe na izborima, da su oni jednostavno slabi i da nemaju program koji će ponuditi građanima. A ono što su oni uradili je dosta zanimljivo. Manevar, oni su se praktično, svi ovi iz opozicije su se praktično otarasili samo Dragana Đilasa kao najnepopularniji među njima. Nisu sada da bi njega zamenili našli nikog koji je ni pametniji ni obrazovaniji. Samo su njega izbacili iz igre praktično kao nepopularnog, ali da su ujedinjeni, apsolutno su ujedinjeni i to najbolje govori na primjer Novi Sad, gde su svi zajedno na jednoj listi, u jednoj koaliciji, od ovih kvazi patriota, na primjer Miloša Jovanovića, do Brajana Brkovića, koji je praktično čovjek koji gdje god vide srpsku zastavu, on ide da je zapali, skine u propasti ili naruži. Tako da, to su vam takve koalicije. Dakle, svaka koalicija zarad vlasti, mi nismo takvi, mi imamo, kažem, plan i program, jasne projekte, ali ne radi projekata, već da bi svi ljudi živjeli bolje i da objasnimo tačno kako u stvari to što želimo da radimo korespondira u odnosu na veće plate, veće penzije, bolje puteve, bolju zdravstvenu zaštitu, bolje obrazovanje, tako da kao zemlja svakim danom se budemo jači. Ja pretpostavljam jako brzo, dakle pretpostavljam u narednih 48 sati, svakako je rok 6. maj da se izabere vlada u Narodnoj skupštini, tako da ćemo raditi sledeću nedelju, ali dobro, to je normalno i prirodno. Ja svakako znam da niko od nas iz Srpske napredne stranke nije planirao nikakav odmor za 1. maj,
maj ili za Uskrs, zato što na kraju krajeva tu su i velike i teške borbe za nacionalne interese. Težak maj i očekujem da svi radimo. Nadam se da je tako stala i opozicija, ali kako god bilo, većina u Skupštini postoji, to sasvim jasno.